kaže. Pritom, prvo mi je palo na pamet, nisim rekao da se plače. Znaš koliko to ima težinu, da muškarac plače. Onda drugo, zašto se sam nisi setio? Zašto se sam nisi setio, si se uši iz kreveta, ne moram ja da ti kažem, da je to normalna stvar. Zato što ja nisam smatrao da... Nisam smatrao, a smatraš da te? Ne, zato što sam 100% smatrao i znao da neće doći ni do pomirenja, ni do seksa, ni do poljubca. To sam znao, 100%. To sam znao. Ali će doći da ti tuži pogleda i sve to. E, to nisam toliko predvidio, nisam predvidio da će... Kako nisi mogao da predvidiš, da će se normalna stvar? Pa i sama je rekao da nije sve jedno. Razumeš, tako da... Tako da paralelna montaža, što bih ja rekao... Nemoj ti zbog mene, ako ti osjećaš da trebaš da je tebi normalno, ti ostani tamo. Da vam da vidim kako će situacija da se odvija. Ne, ne. Ja želim ostati pored tebe, želim da gradim taj odnos. Želim da to sve pokušam i damo sebi šansu. Ja ću od sada sve primijeniti da to tako bude. Ne želim davati nikakav rizik. Ne rizik da pokleknemo opet tamo. Ne. Ne želim da ti rizik da tebe nešto poremeti. Ne poznam ti kao. Sad postoji ta, postoji tu ta neka stvar, na primjer to što je rekla Aleksandra... Rekla sam ti da trebaš samo da radiš onako kako osjećaš, bez obzira da će to biti, da li ćeš se vratiti katastrofalnom odnosu ili... Ne. Pa ne, se uglavnom, ja nijem sada 10 kreveta, ne znam ja šta, pitaću poslije cara. Car, neće imat problem, samo se pokači za Lilo, malo da se neće. Care, brate, mogu li ja prespavat sa pokrivačem? Stavit pokrivač na tvoju madracu tamo, ako su ti stvari tamo i kod mene su stvari vam, da prespavam zbog tog i tog razloga, razumio, mogu ću reći vam i to je to. Dobro, ti krevet je najmanja stvar. Krevet čak i najmanja. I nije. Zato što ti samo se grliš, umaziš i onda prespoš tamo pored njim. Pa dobro, da tu kažem. Znači, to su stvari kod ljudi koji nisu apsolutno dovršeni da adresiraju ljude s kojima odnosu na direktan ili indirektan način provlače. I ja, pa znaš, ovo ja znaš... Rekla sam ti što mi u glavi. Da će doći trenutak i će ti reći, e, to sam radio zbog toga i toga, sad ću se vratim tamo. Tamo imam bitu, imam ovo, imam ono. Ima meni kod tebe sve. Što? Još i ti pa šta, pa ne mora se meni ti trati ja. Idi, to što sam ja pričao jedan puta. Meni je draže da mi... I vjeruj mi da je tako. Meni je draže da mi ti spremiš dva put makarone, a umjesto 20 pita, draže mi je tri put makarone nego 20 pita. Meni je draže ako jednom ti sebi slučajno pereš veš, operi meni tri majice, nego što ona pere svaki vikend veš. Meni je sve to draže. I malo ako da se malo mazimo i sve to, nego sve ona ludila što se doživljava. A s tobom znam da neću. Postoje stvari koje možemo da pričamo... A šta ako ti se desi slična situacija sa... Neću, nisi to kao... Znaš... Ajme, ja šta pričam. Vidim, ja skeniram ljude kroz razgovor, skeniram ja ljude kako ko razmišlja, skeniram kako mi ko odgovara, skeniram ja ljude kako se smije prebacuje, na koji način razmišlja. Tvoj rezon i njen rezon je isti. Ne osporavam ja da sam ja nju ipak zavolio kroz ono vrijeme, ali kapiraš mi ti da što vam čekaš. Ja kapiram kad se snijekim 4 mjeseca za stvar navike i zavoliš osobu i sve to. To je isto. To bi u glavi. Ja ti bude krivo zato što si navodio. Bude mi krivo, bude mi sve. Pazi. Da, ali... Bude mi žao. Znaš što je problem? Zato što ja odem na spavanju, mislim sve je super. Jes, sve je super. Ti dođeš poslije toga, ja ono... Moramo da pričamo, tačno sam znala što se desilo. A nisam znala. To si umeđu vremena odlučio i koja da se pomiriš. E, to mi je u glavi zato što ne znam. Još nisam sigurna šta je tebi. Tebe muče dvije stvari. Prva prvenstvena stvar radi se tebe. To je tako, i onda to u prirodi. Da nispadneš ti tu budala iz igrane za mjeru. Normalno. Druga stvar, ako se možda vidiš, želiš da budeš na koji god način povrijeđen. Da. To su dvije stvari, to tebi jedino uči. Želiš da ispadaš ti ovako i onako i ne želiš da budeš ovdje povrijeđen, da ti bude krivo, da ti bude žao, da zagrizaš u nekim momentima i da se kaže izvini. Izvini, čao. Zato što si njoj to uradio. Jednom si uradio. Kada? Pa njoj si to uradio. Kada? Pa sa mnom. Samo si presek koji došao kod mene, ako izvini, ono kao jebiga, ali Marijana... Je li bila normalna ona prema meni svo ovo vrijeme? Je li bila ona džukelaška? Čekaj, samo zbog toga što je bila nenormalna, ti si prekinao. Ja sam...
Ja prije toga, prije 5 dana ja saznam ono sa Anđela. Ja ovdje crvenim se. Utroba me se okreće 6 puta. Ti si znao generalno sve o njoj, znao si koja šta je? Ne. Vidi, ja sam znao sve o njoj, ali neke stvari kako me nabodeš na nož, od čuda znam. Ja nju ne osuđujem za taj čin. Nego, ja osuđujem što ja moram zadnji se crvenci, zadnji saznat. Ja nju za to osuđujem. Ona se na sve tu dođe i smije, sprda se. Ja iz onog gdje sam, ja kažem, k ostaje k. Nemoj kako pričaš. Rekao sam k. Nek neko protumači kraljica. Ako želi. To su te stvari. Ja te stvari s toga ne mogu doživjeti. Vidim, ja volim da sudi neke tvoje stvari. Ne bih volio da se možda spava s ovim i s ovim čujem. Ok, normalno sad. I meni nije, ali to je tvoja prošlost, to je to. Boli mene briga. Meni je kvažno, mogu li ja sa tom osobom neku budućnost da izgradim? S tobom bi ovako mogu. Imaš dobru profesiju, dobro si odgojena, pametna si, brutalno izgledaš. Draga si, umiljate si. Sve u nekom skladu. Čekaj da ti pitam, još ovo, znaš kako je? To mogu, ja s njom nisam mogu nikada ovakve razgovore ovoga da vodi. Ni kao danas, ni kao sada. Ne, na ovakav normalan način, ne. Ili me iznervira, ili me ne sasluša, ili mi upada u riječ. Ili mi totalno neku 6. kontru baca gdje... Razumiješ, ne mogu. Cijena ti pitanja na to. To sam zašto razmišljala. I o tome, i to mi je u glavi u jednom trenutku probacila. Sutra se desi ona situacija kao sa njom. Znaš da je bilo je pitanje da li ili nije. Uh-huh. I si rekao da ne želiš to sa njom. Uh-huh. Sutra se to nam desi, što bi rekao? Može. Zašto? Zato što. Smatram da ti, da je tvoja... Rekao, da mu se sviđa, sad on bio sa njom. Da je kod tebe sve nekako, kako nezdravije da se krivo ne izrazi. Normalnije, skladnije, način života, profil života. Evo pravim primjer, Marijana, pravim ti primjer. Da ne shvatiš krivo, da vidimo u kraju, sad ću reći, ali Marko nije tako, ne mogu se praviti, vidim čak i hipotetički. U kraju, od siti bavlasti. Ne, kako ti kako kulta. Ova rekla bi, sviđam se taj da skine tu sumu sa Dejana. Ona nikada nije skinula, da nije rekla, Dejan se ne želi. Evo i sad isto, znači, ovo, ja bih rekao, lisice došlo znači, zakon, moraju kuda da se... Znači, pravim ti sada eksema, primjer, nemoj kuda doći. Samo ću ti reći da... Okej, ajde. Samo da bi me shvatila, znam, vjerujem ti ja da nije sve to, ali pravim primjer. Kod tebe ipak, niti se kad znaš, niti imaš one bolesne vide, niti se tako kupinski, tako ekstremno ponašaš, toliko dobacuješ, toliko sve. Znači, to su sve razlozi koje ja odmah gledam. Druga stvar, u toj nekoj okolini, okruženju, niti se bavila tim poslovima, niti ne znam što. Ti se druga trebaš dobiti djete, to je totalno drugačije nego ona. Nije to isto. Da se sviđa Dejanu, samo ti makar da si bila tu. Da se sviđa. Aleks, makar nemoj to ni na kraj pameti ti pada. Ne. Zato što... Ova neće, ova neće, što tu pada. Ne, okej, okay, ja kapiram da upoređaš tu situaciju i sve to, ali bolesno upoređaš. Znam, kod tebe ipak, kod tebe se zna, baviš se pjevanjem, još normalnu familiju sam vidio, ne vidim. Sve moguće, svaka moguća kriterija ti je 10 puta na većem mjestu nego kod nje. Niko ne spolje da je Sandra... I te kako svoje vrijeme potrošila na Dejana, na prijateljstvo, na ono što želi da se po tebi, koliko imaš, ti imaš 25, 26, koliko imaš? 25. Ja spet, trebaš da napuniš ovdje 26 godina, 26 godina mlada, pjevačica, sve ovo, ono. Čak bi se možda i ti upitao o tom situaciju, sad baš moment, ali bih bila to rekla 26, da, okej, šta mi fali, mogu ja karijeru i posao, ono, okej, rodit ću djete, nije. A
ti hoću reći, genijalno. Meni s tobom totalno drugače gledam nego s njom. Na isto. Ti misliš da si uz mene druga osoba i uz njom si druga? Kako da ne? I ti si puno perspektivnija osoba. Ne znači da se ona možda nekada neće udariti od glavu. Pa hoće kad tad. Možda, ali znam da neće kad bi sutra da je ona ostala trudna kao što skoro možda bila. Ona kak se zove, znam da ne bi se promijenilo u naredne dvije godine. A dijete se već rodilo. A dijete možda već počelo da uči neke stvari. Ona se u to vrijeme ne bi išla. Ne bi promijenila. Ne možeš ti... Ti misliš da ti ne bi promijenio? Ne napadaj ga. Ne možeš ti ovo promijeniti kod nekih ljudi. Ne pritiši ga. Polako, razumi ga. Treba da ga razumiš, pusti ga, nek radi, šta god da radi, ako ga želiš, ako ti je drago, ako ti je simpatično, ne može ona, ne može, može očigledno, može čim ona ima dijete, ali ja smatram da ne može, može da napravila način, da tako imam procjenu, ne možeš ti dijete učiti nekim stvarima, odgajat ga, možda i po ponašanju i po možda nekoj životnoj školi, kad ti sama možda nisi. Ja! Sam bio 100 puta još neke stvari pravilno uklopila i ti sama možda tebi nekada rezon ne radi kako treba. Ne možeš. Ja, na primjer, za sebe mogu to kako reći. Ja radim s djecom. Mene su ti uglavnom klinci. Ja imam pristup djecu ovakav. Djeca me vole. I znam i kako trebam se obratiti na djecu. I znam da nešto mene otac učio, kako mene izgradio. Kako, pusti ovaj reality, ja sam živac. Ali ja ovako kad sam normalni, kad trebam neke stvari da odlučim, da ne znam kao šta. Te kako znam. Drugo ja, kad ja moram, onda bi ja, i šta mi je tu, šta se meni dešava. Ja sam prinuđen, a sam da pobrinem za to njeno dijete, to je naše. Ja ne mogu da dopustim da moje dijete živi u takvim okolnostima. Ako te već mogu, ja već vidim kako si ti napravljen od svojih roditelja. Nije bitno kakva si ti luda, vrtska, vojna, vidim kakav ti je kalup. Ja to znam, ja to vidim. Ne, to ne znači da ona ne voli djecu. Pa ja sam kisa sve, ne kapiraš što ti ja ću reći. Ne može biti isto. A ne, moja žena ne valja, a ja sam dobro razvoj se brala. Ona će sam se da puši kula. E kako ne radi ovdje? Ne, njen život je, nažalost, meni je krivo zbog toga. Meni je krivo zbog toga. Zato ja nju i sažaljevam. Meni kad krene suzan, ja nju čak više sažaljevam njen život i nju. A onda još ja je privedio neku ljubavnu bol. Zato ja nju želim. On je kao čovjek, kao ličnost mi nije žao. Za njenu ponekad ponaša, nije ona kriva što ona ponekad luda. Ne može Bog dali smrt. Ona nije ni živac, ko na primjer matorija, ja i matora smo živaca, ali smo normalni. Dakle, ona kad uđe u crve, ona može smiriti. Nije ona kriva, ko zna šta ona u životu, kako. Da, da. E tako, te stvari da, ja kažem, meni je drago da Sandra ima pišta, da je ono da je lijepo, da je lijepo, da je lijepo. Smatram da meni nije... Da meni sada nije, to što ona jedna, to se bože da sam ja sad taj koji treba na poslije da ispašta, da se cima, da se ja sikiram od svih tih stvari, u nekim stvarima. Ja nju želim pomoć, ali kao što sam pokušao i da je usmjerim, da je da. Znam ti nije šta, ali hoću da ti kažem, u nekim stvarima treba presjeći, da to otkrenu, ti su utrke bolje, ja znam. Evo, jo, ona kao ličnost, a ti kao ličnost. I to je dva različite. To je tamo drugo. Nije, na primjer, ono ti je ruski roditima, ajmo ovako da kažem. Učim s njom u vezu. I treba hrabrost i družina. S tim šta se bavi, kako je živjela, njen profil, prošlost. Ona ti je ko staklo, to ti je ko sa staklom. Ako se slomi, druže, i posjećaš i sebe, razbiješ njega, moraš ko sa staklom. I emotivno je možda ladno na sve to. S njom uću uvezu ti jako hrabro. Željaš i ti kao muškarac, možda poniženja i stidiš se ponekad i nečega i ovog, jako hrabro. Ono s tobom uću već može da prepišeš želji, da ti bude želja. Mlada, zgodna, perspektivna, pjevačica, normalna familija, uskladna, sve. Više nema tužnu priču i tužni pjesmu. Ima 150 obećavajućih godina pristave kao sve. Puno,
puno je to drugačije. Ima to ono što je Sale rekao. Je rekao generalno, kada je generalizirao za mene. On je to da je ja nisam ovdje došao generalno. Ja sada ne znam, ja došao Marko, ja se želim javiti, je skorac. Što Marko se generalno zajebava. Ali ako dođe prava osoba, ja primjerišem da ima i šlifa, ima i smisla i svega. On je dobro rekao, ja veoma dobro znam koga ću od kuće. Da obavim ručak sa familijom. Koliko god ja mislim da se ne razbijem. Još nema problem za šta. On ne treba da se smije, da pjeva, da bude nešto. A za sad, evo. Znači, on sam sebi, od onoga što je živo, formira strahove u filmove u glavi i pravi sebi neke... Ja kažem, ja nemam gdje. On nema gdje. Kad bi ja sada morao? Ja sada moro. Kada bi ja sada moro. Nije va, druga stvar da je varo on. Pa dođe va i da šabuje se pravda što uvede kod. Nekoga dovedim kući kod roditelja. Tebe bi, nekako. Idi, što bi tvoj otac za mene neke stvari ko vidi čeru ovako vidiš ovo vidiš ono. To je normalno. Znam ja sve što bi on rekao za tebe unapred. A ja znam što bi ovi moji rekli za tebe. Rekli bi, ali dobro, sine, jes čuo da je bila s ovim, jes čuo da je radila, jes čuo da radi ovo, nakon pjevanja, jes čuo. To je te vike smislava te gluposti. I moji bi nešto rekli, i tvoji bi nešto rekli za mene. Ne bi sve bilo včeru super. Uvek nađu oni zbog tebe prvenstvo, zato što roditelj tebi žele najbolje. Ali, i te kako bi oni vidjeli šta je mene kod tebe i zaintrigiralo, šta je mene ko te je fasciniralo i vidjeli bi kakav ti general imaš status i koliko privređuješ i sve to. Ja sve gledam, koliko meni žena sposobna. Ja ne želim sutra. Ne znači to da sam ja sada neki, ne znam ja šta, da žena se sama zna. Ja i tekako i volim i da častim i da ženu obezbijedim, sve ja to volim. Ali volim da kad dođe, ne znam to nija šta stane, pa ni da je žena sposobna. Ja ne volim ženu koja samo ovisi o meni. Koja ne zna dupe obrisa da ako nisam ja tu. Sutradan i da to neko dijete, da li kod mene, da li kod njega, da li kod mene, kod te žene, da ne da Bože nešto se desi, odvoje sa familijom, ono, da i ta žena meni sposobno sutra da pazi na dijete kao što bi ja pazi. I u ovom smislu i u svakom smislu. To mi je važno. Druga stvar, znači, moji bi uvidjeli šta kod tebe paše i šta je dobro i zašto sam ja tebe ipak se toliko odlučio za tebe. Koliko god ja tu bio, znaš, Marijan, koliko god ja bio tu šašav i zeban, ti mladi, volim, ajde, nek se živi sve to. Dajte, kako razmišljam, šest koraka unaprijed kad je nešto ozbiljno pitanje, kad treba nešto da se odluči. Tebe? Znam unaprijed koga ću da kažeš. Ona mala Ana, meni nešto ovako... Meni nešto kvari kod nje, meni nešto kod nje... Što ti se nabraješ? Sad samo mi praviš u glavi filmove da ja sutra istripujem da te gledaš, da ćeš kažem, da komentarišiš da ovo dano. Zato nekad moraš da izbaciš to od Sandru, Anu i to da nabraje. Sandra, još ne, Sandra ne. Sandra ne. Sandra, kako bih rekao, Sandra paš u neki drugi profil, ali Sandra ipak ne to što previše je stara. To mi govori na reklama, ljudi. Ona je preko 10 godina stara, odmah već ne paši. Ja sam imao najveću ljubav svog života koja je bila 15 godina starija, ova ovdje koja je bila 15 godina starija, koja liči na tebe, da ste slikane. I ne možda to što je prevelika godina, razlika godina. 5 godina razlika i Bože, i može, da si ti sad 5 godina starija. Zato što ti sada si, na primjer, sa starijom, ona bi tražila od tebe da se promeniš apsolutno, da se smiriš, skrasiš ovo. Ja te kapiram, to je nemoguće. Gledaj, ti smo u 2 godine razlike, to je pički dim. Ali kad je, kao na primjer, ona sama već ti s tome dolazi u obzir, druže mi prestara s tim, na kraju krajeva, ne može. Ej, čekaj, brate, sad, opšteno. Znači, tu da ti kažem. Ali ne brinu se ni za nje. Ana na kraju ne bi, zato što Ana kod Ane meni nešto... Meni... Dobro, ali nešto ne to plavio, što meni sad ne umene, uopće nisu drugi, niti razmišljaju drugi. Ne, ja ti toliko prejim primjer, samo da kapiraš ti, eto, eventualno ona, ovo ostalo ništa. A nema toga eventualno? Ne, ne. Da sad ti, joj, ne, okej, ni ona. Okej, tako. Dobro, ali ne, da bi ti mogla Anđela odvesti kući? Ne vidim se da se njim. Ne, to. E, to ti ja pričam. Kad bi sada matematički, kao što bi ja matematički, ja ali sebe... Ali moji znaju da ja tako neke ne znam.
Da, zato ti kažem, mene kod Ane isto nešto... Ja znam da bi to bilo sve po njihovom, ono... Sve je super, sve je dobro, sve to, ali... Da, oni bi bili najzadovoljniji sa tim, ali... Znaju da to nije... Nije to, da, to. Nema to... Žule, VIP! Da, to ti kažem. Žule, VIP! Omilite što si lepo večera. Hvala.